Platiš osiguranje i ne misliš. A ako ne platiš, kao po Murphyjevom zakonu, uvek se nešto desi. Pa kako onda da znamo kada se osiguramo i kako znaju uopšte osiguravajuće kuće kada nam daju koje osiguranje? Da bih napravio jednu paralelu i da bi lakše objasnili, ja sam doneo ovde jednu listu iz kladionice. Iz kladionice? Pa Kako iz je to kladionice, sad evo. veze ima sa osiguranjem? Pa upravo se o tome radi. I osiguravajuće društvo i sportska kladionica svoje poslovanje zasnivaju na principu verovatnoće. Znači, u sportskoj kladionici mi biramo neki konkretan ishod i stavljamo svoje novce na to da će se taj ishod dogoditi, a u osiguranju oni procenjuju da li će se neki ishod, udar groma, izliv poplavne vode i sve ono što oni nude u polisi, da li će se to dogoditi, koja je verovatnoća da će se to desiti i na osnovu toga definišu svoju ponudu. Kvote u sportskoj prognozi, znam šta su, vidim ovde, a šta su kvote u osiguravajućim društvima? Ako bi se kladili na Barcelonu, ona kao favorit u susretu sa Malagom će nam dati jako malu kvotu na pobedu Barcelona. Sa druge strane, u osiguranju recimo zvuči sledeće. Ako se osiguranje kladi na to da će vašu zgradu u naselju nekom koje je uređeno udariti grom, opet je isto mala verovatnoća da će se to desiti i samim tim oni mogu i da kažu da, mi ćemo vam obeštetiti neki trošak ili štetu ukoliko vas udari grom, zato što znaju da je verovatnoća jako mala. Koliko mali iznos date, nebitno je kolika je kvota, mali iznos se množi sa tom kvotom. Tako i ovde. Koliko se osiguranje plate sa manjim iznosom, ne možete očekivati basnoslovne isplate šteta, jer to se vezuje za taj iznos koji ste platili. Osiguravajuće društvo na masu nas koji kupi to osiguranje i ne iskoristi, ima fond da isplati one kojima se nešto desi i naplati osiguranje. Znači, po pravilu i osiguravajuće društvo želi da nam se ništa ne dogodi, a naravno i mi, a ipak plaćamo. Suštinski za osiguranje kažu da su to najljepše bačene pare. Ubedio si me da je zaista osiguranje jedan vid opklade, znači klađenja, ali kad mi da znamo kada se osiguramo i šta je tvoj savjet? Sve one stavke što vam u osiguranju nude kao pokriće, prosto vi da procenite koliko vam je to potrebno i na osnovu te procene da se i osigurate.